Primjena registra ne zovi kojim će građani moći da se zaštite od nasrtljivih prodavaca i oglašivača koji zovu na fiksne i mobilne telefone, ipak neće zaživjeti 20. decembra kako je najavljeno, jer prvo mora da se podnese podzakonski akt kojim će se precizirati uslovi upisa u registar. O tome šta će nam on doneti, večeras razgovaramo sa Jovankom Nikolić iz Asocijacije potrošača Srbije. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, hvala na poziv. Jovanka, ja sam na samom početku rekla u najavi da će to biti bit će sprečeni ovi pozivi koje niko od nas ne voli, verovatno. Da li nam još nešto donosi ovaj upis u registar? Donosi povratnu informaciju trgovcima da možda na drugačiji način posluju. Takođe, daje jedan pregled o tome kako određeni trgovci, koliko su nasrtljivi i da li poštuju zakon o zaštiti potrošača i njegove odredbe, kao i zakon o oglašavanju. Mi imamo sada već odredbe u zakonu koje su primenjive i koje nečemu služe, ali to su mere represivne, gde ukoliko vi ne želite i ne želite da vas zove, a hoćete da ne budete na tom njihovom spisku, možete da prijavite nadležnoj tržišnoj inspekciji. Ali to je represija. Ovo treba da služi na neki način kao nekoj preventivnoj meri, da da povratnu informaciju tom takozvanom telemarketingu koji pre svega veoma negativno utiče na naše starije sugrađane, zato što oni nisu dovoljno informisani koliko god mi pružali informacije putem i TV-a i društvenih mreža, radija i tako dalje. Oni ne mogu da imaju prave informacije o proizvodu koji im se nudi. I uvek idu na to da će to biti korisno za njihovo zdravlje. Prihvataju ono što treba da naglasimo i sada, večeras, jeste to da uvek u roku od 14 dana šta god da poruče putem telefona ili na nekoj večeri u nekom restoranu, to je takozvana kupovina na daljinu, mogu da vrate bez objašnjenja, bez ikakve neke primedbe da izlože. Samo da vrate i ti trgovci su dužni da usvoje tu takozvanu reklamaciju, to jest da izvrše povrat do tadašnje uplaćenog novca ili celokupne sume. Stari sugrađani su definitivno podložni ovim pozivima, ali i nama vrlo često stižu i mailovi marketinške sadržine na koji prosto ni ne znamo odakle im naš mail, a opet se pojavi u našem inboxu. Da li će i to biti obuhvaćeno ovim registrom? Ne, na taj način neće biti i tako obuhvaćeno. Uvek ćemo mi morati da damo onu povratnu informaciju i to da mi nešto ne želimo. Hoće u smislu toga da ako reagujemo, neće se a priori ti mailovi isključiti i prestati nama da šalju. Morat ćemo mi da reagujemo i da dajemo povratnu informaciju. S obzirom na to smo dobili takve informacije, da pravilnik nije počeo da se primenjuje, da postoji nacrt njegovog teksta, da su njemu učestvovali određene zainteresovane strane, činjenica je da se nisu očigledno usaglasili i da ta centrala koja treba da bude napravljena, kakva će njena i da li je to toliko komplikovana konfiguracija koja treba da stupi na naše tržište, gde treba da pokažu svoje umeće i operatori mobilne telefonije i RATEL, tu postavljamo pitanje. Da li je zaista to toliko kompleksno i zašto je toliko onda najavljivano da će biti u roku od godinu dana kao i većina pravilnika koja se donosi u roku od godinu dana od početka primene zakona i donošenja određene nove odredbe. To znači da će nama biti potrebno možda još minimum 6 meseci, a možda i godinu dana, a ne bi me čudilo i više od toga, skoro 2 godine, jer očigledno nismo spremni ili trgovcima to ne odgovara, telemarketingu možda to ne odgovara, da to što pre u našoj zemlji zaživi. Da li ako zaživi i kada zaživi, kakva će biti procedura da se ne nađemo više na spisku poziva? Da li ćemo mi morati da zovemo mobilnog operatera koji nam je uključen u mreži? RATEL je spona između nas i mobilnog operatora. Svako će svom, da li će sad tu neku osnovnu mrežu, to je centralu, postaviti MTS, pa će se ostali operatori mobilne telefonije nadovezati. U tehničkom smislu ne znam, ali ono što stoji u zakonu jeste da mi komuniciramo putem RATEL-a. Znači, naši operatori mobilne telefonije od nas dobijaju informacije, ali spona je isključivo sa Republičkom agencijom za telekomunikacije, koja unosi naše podatke u određeni softver. Sad, kako će to funkcionisati, ne možemo reći, ali tu informaciju će imati i Ministarstvo trgovine, pregled jasan. Tako bi trebalo da funkcioniše da istog momenta
operator isključi tog trgovca i taj više nas ne može nikada da pozove. Ali isto tako mi možemo da opozovemo svoju odluku i da se vrati ta mogućnost. Ovo sad sve zvuči onako malo idealizujuće, ali i nestvarno, a vrlo je praktično i prosto. Funkcioniše svuda u svetu. Nadamo se i mi da će i kod nas zaživjeti. Pa u prilog tome je i direktiva zaživela, to jest ažurirana direktiva Evropske unije o nebezbednim proizvodima, koja je ažurirana najviše zbog novodonetog zakona o digitalnim uslugama u Evropskoj uniji. 29. novembra u Evropskom parlamentu je osvanulo nešto. A šta je to nešto? Pa to nešto je upravo da svaki potrošač na svoj mail dobije informaciju o nebezbednim proizvodima potrošača Evropske unije za proizvode koji se proizvode i u zemljama trećeg sveta. Da dobije informaciju o tome da je taj proizvod nelegalan ili nebezbedan, ne samo da to stoji na sajtu određenog proizvođača ili trgovca. Takođe, to znači za tržišnu inspekciju da treba da krene u proaktivne akcije pa da sprovodi mere pronalaženja nelegalnih proizvoda ili nebezbednih metodom tajne kupovine putem određenih sajtova. I to znači da će, na primer, Amazon i Facebook morati u roku od 2 dana da sklone sa svoje ponude online određene nebezbedne proizvode. Jovanka, hvala vam puno. Opširna je tema. Malo možda vremena imamo, ali sigurno da se radi na bezbednosti potrošača i na njihovim pravima. Hvala vam što ste bili gost naš. Hvala vama.